nažalost, komponente rizika i lošeg položaja u kojoj se nalaze deca i porodice koje žive u ekstremnom siromaštvu su uglavnom vrlo slične. Ono što jeste nama bilo interesantno je da se situacija u Srbiji promenila od 2004. godine kada smo mi počeli da radimo zbog blizine ratova, između ostalog i na Kosovu dosta velike migracije populacije u Srbiju sa Kosova. Tako da mi smo prosto u Srbiji preuzeli jedan deo korisnika koji su bili u takvoj situaciji i na Kosovu. I to je negde interesantno da se pomene. Sa druge strane, te, nažalost, komponente su vrlo slične i mi smo kroz razne mreže bili deo regionalne saradnje kada su u pitanju deca u uličnoj situaciji, odnosno deca u stanju potrebe. Međutim, uvek postoji prostor da se ta saradnja produbi i mislim da je jako bitno na nivou razmene iskustva da nekako tu saradnju napravimo smislenom.